Dobroveče, Beograde! Ali volim ovaj ceca stil Ušće 2, ovo dobroveče, Beograde, otvaranje, a? Veljko je dobro, kako ste vi? Hvala vam još jednom što ste došli večeras na ovo, nadam se, moje posljednje izvođenje ovih starih fora, što u prevodu znači da ste većinu stvari čuli, što u prevodu znači da nije nikakav problem jer je ovo Srbija, vi živite za reprize, realno. Ne. Vi toliko volite reprize, vama je SBB uveo opciju da možete da vraćate program do 72 sata unazad, znaš. Što i nije ništa posebno, obzirom da RTS vraća do 27 godina unazad. Ja sam večeras pod pritiskom, klub je pun, vi ste svi tako divni, snima se, ali verovatno najveći pritisak od svega je da ja ovaj svoj specijal snimam kao Makedonac u Beogradu. E, pa vi ne kapirate koja je ovo sreća, brate. Vi ne kapirate šta za nas predstavlja Beograd. Pre neki dan je bio, kolega iz Londona je nastupao. Svi ga u backstage-u smarali, brate, ali ima neka tetka, sestra, baba za udaj. Znaš, samo da se, Raša pitao, može i brat, nebitno, samo da se ode preko, znaš. A ja sam došao iz Skoplja u Beograd, ej. Ja sam prešao igricu, ljudi. Vi ne kapirate, vi idete u Francusku da vidite Pariz, mi dolazimo u Srbiju da vidimo Beograd. Vi idete u Pariz da vidite Louvre, mi dolazimo ovdje da vidimo cecinu kuću, brate. Vi mislite da se ja zajebavam, brate. Meni prvo familija što traži je da vide cecinu kuću, to nije zajebancija. Vi ne kapirate. Tako da, iz mnogih razloga ja sam večeras pod ogromnim pritiskom. Ne zamerite ako negdje pogrešim. Pritisak je otprilike kao kad se ja dopisam s Ćaletom. Ja sad u toj fazi odvajam se od roditelja, izađem kasno u grad, pošaljem tati poruku, tata, dolazim kasno, možda neće doći ni do jutra, tačka. A Ćale nedavno kupi Android telefon, pa krene. Typing. Pa nestane. Pa typing. 40 minuta. Meni za 40 minuta prođe 40 filmova kroz glavu. Šta će sada napiše za sine, meni ovo odureš, majici ovo odureš, kako si mogo, govno nezahvalno, posle svih ovih godina. I posle 40 minuta typinga stigne odgovor. Ok. Ej, to nije ni ok, nego je napisao 0K. I to je uspeo da promaši, čoveče. Ja ću se verovatno baviti ovim poslom samo u ovim godinama. Kad dođem u njihove godine, ja neću moći da nosim taj pritisak. Neću se ovim baviti, jer kad dođeš te godine, pre svega se menjaju tvoji prioriteti. U tim godinama imaš porodicu, posao, znaš, dođeš s posla, večeraš s porodicom, pustiš film, iznena da se probudiš ujutru. Jedan film nisu doživjeli, brate, do kraja. Znači, i svi te traume iz detinjstva, ostavio si roditelje kako gledaju film, skoknu si do sobe, vraćaš se kao serijski ubica da ih je ostavio, jebote. Znaš, ono, Kev je ruka iza glave, Ćaletu noga iza leđa, znaš, zabalavili potpuno, što ti bude žao, pa probudiš kao Kevu, mama, mama, idi da spavaš, i ona se probudi uvijek u fazonu kao, jesi normalno viš da gledam film, jebote, znaš. E, Ćaleta ne možeš da probudiš nikako. Jedino kad kreneš ka daljinskom i oni u fazonu, ovo je sve što mi je ostalo u životu. Nemoj da stradaš zbog daljinskog, jebem li ti ja, oca ti jebem. Ali kaže, menjaju se prioriteti u tim godinama. Oni su počeli na svemu da štede i to. Pre neki dan u Maxiju se Keva odvajala od hiljadarke 3 minuta, bre. Ali onako, račun je bio 125 dinara i ona je gleda ovako i ne pušta. Znaš, rekao, mama, što ne da, kao, kad se jednom razbije više, nikad nije ista. Ja mislim da bi lakše mene u vojsku poslala, kao, znaš, kao, ali hiljadarka. Znaš, oni prate sad, kupuju sve na akcijama, prate ono sve, 169, 99, 79. Ovdje je sve u Srbiji nešto zarez 99. Kapiram da bi 50 cent u Srbiji bio 49, 99, ono, znaš. Kao što 50, nek se napuni arena, znaš, ono, što je sigurno, sigurno. Oni sad veruju da žive zdravo, da sve zapravo kupuju zdravo i hrani, ništa zdravo ne kupe. Znaš, Keva odmah svrata kao kilo minjon kocki, molim vas, od svih zdravih šećera i to u kocki uzme, od svih zdravih ulja, zejtin. Znaš, pa onda, oni su se nosili, i neki se i dan danas nose sa krizom srednjih godina, to je najmračnije doba za nas decu. Znaš, ja kad sam imao 15 godina, moj Ćale je verovao da ima 15 godina. Ja sad kad imam 30 godina, oni dalje veruju da ima 15 godina.
to su kratki šorcevi, Travolta hot, znaš, tamo se češe nešto za jaja. Znaš, on je cool, on je faca, razumeš? Sad zamislite ja kao dete koji sam došao u Beograd kao klinac. Pokušavam da se dokažem u novom društvu. I Ćale Blej s tobom, ono koji se češe za jada stalno, znaš, cool. Pritom on dan danas nije naučio potpuno srpski. I sad zamislite, znate kako se na makedonskom kaže grdiću te? E, zamislite sad, ja ukradem iz frižidera par piva, donesem ih u sobu, kao da ispadnem cool pred rotacijima, uleće Ćale kao, karaću te. Znaš, rekao, tata, brate, i još dođe kao, ne bi ja, ali mi izazivaš. Rekao, Ćale, brate, znaš. E, ali koliko god godina da imaju iskustva, oni ne znaju odgovor na jedno, ja mislim, od najtežih pitanja na svetu, a to je nakon koliko godina, nakon koliko generacija se menjaju peškiri. A? Ja sam moje peškire dobio od moje mame. Mama ih je dobila od njene mame. Moja baba ih je dobila od svoje babe. To dok je do mene stiglo, to ko šmirgla postalo, jebo, znaš? Ti se ribaš, krvariš sav, ali ti je toplo oko srca, to je porodično nasljeđe, uf, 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 milina jedna, znaš, ono. Ne znaš kad se prekida lanac, jebote. Sad vas gledam iskreno ovako, izvinite što menjam temu, ali mi srce malo zaigralo. Stvarno i u Skoplju, gde god da nastupam, uvijek bude pun klub. To je sad ga zovemo kljub. Znači, upoznati ste. A što imamo divna publika. Ti nastupaš, niko ništa ne razume, cijela publika ono, molim, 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 svima do jaja. Ja imam neka dva albanska prijatelja, oni mi dođu sa najužom porodicom na nastup i pun kljub je. Nema da brineš, jebote. I hvala Bogu da je njih. Jer da nije njih, ko će dođe na nastup? Makedonac da plati kartu? Nema šanse, jebote. Mi smo najveći cicije na svetu. I mi smo to posebna vrsta cicijašenja. Znaš, mnogi ljudi tvrde, ne, mi smo najveći cicije, ne, mi smo posebna vrsta cicije. Štedimo na parama, stoji i to. Recimo, kod nas je investicija kao Voldemort u Harry Potteru, no reč koja se nikad ne izgovara, jebote. Bila je pre dve godine kampanja, ono, izbori, znaš, pitaju kao u studiju, kao, vi planirate neke investicije za vreme vašeg mandata? Kao, ne. Znaš, i voditeljka postane emotivna, kao, jebote čovjek za nas, znaš. E, ali kaže mi, nije samo na tome, evo, ko je u Srbiji poznat kao cicije, odakle su? Pirot, Piroćanci, ali ima neko iz Pirota ovdje? Naravno da nema, plaća se karta, jebo, znaš, ono. Ali... Ali cicije štede na parama, mi štedimo na svemu. Kod nas dete prvo što nauči da izgovori je škrt. Jebeš to, mama, tata, bez tih sranje se da preživjeti, znaš. Ako ne štediš na vreme, što mi Makedonci mnogo volimo da kažemo, doživjet ćeš grčki scenario, znaš. To je, a kaže, mi štedimo na svemu. Mi smo recimo sa stare makedonske zastave, seća neko kako izgledala? To je bilo sunce sa 16 krakova. Mi smo skinuli 8. Kao, šta, na čemu više štedimo, nema, kao, skini krake, koga boli kurac. Znaš, kao. Mi smo u centru Skoplja napravili triumfalnu kapiju da ne bi putovali do Pariza. A što smo zemlja sa 4 padeža, mi koristimo samo 2. Imamo 2 u šteku, dođete vi iz Srbije, se kurčimo. Ono, šta je sada? Imamo i bistu golog Prometeja. Ne znamo zašto je Prometej svuda u svetu go. Naša bista je gola iz čisto ekonomski opravdanih razloga. Ja mislim da nijedan neprijatelj nije tako lako ušao na nečiju teritoriju kao Albanci na našu. Bilo je, Trajče! Da li da gi troši moje metke u pičku, mate? Trajče gleda, zove, Stojče, da Stojče! Baci gi ti te ručne bombe! Nemoj da skidaš osigurače, da ih pokupimo posle. E, a kura Stojče ga nije čuo, pa baci jednu, baci drugu, baci nas u trošak, jebote. I sad opet mere štednje. I sad od onog sunca mora da pravimo polumesec. E, puno Skoplja nekih bista, spomenika, vi ne znate šta je ono. Onda ne daj Bože, kad izgubiš neko na ploštadu, jebote, tražimo se ko u indijskom filmu, ono, znaš, kao. Jel bio neko možda u Skoplju posljednje 2-3 godine? Jeste vidjeli? Ko je budale, a? Sad, evo. Šta te boli ovo 30 evra povratna karta, vidiš i Skoplje i Pariz? Sad pravimo panoramski točak, dođete do godine da vidite London. Karti dalje 30 evra. Imamo i, to si video, znači ne lažem, imamo i bistu Aleksandra Makedonskog. Vi ne znate kolika je ona bista, ljudi. Ono može se vidi s mjeseca. Ja. A za to nas boli kurac, nama bitno ga vide Grci. Jebi ga, imamo mi svoje Hrvate, jebote. Znači.
To je poenta Balkana. To je, znaš, nama je samo da se svađamo s nekim. Nebitno oko čega. Nas, realno, Makedonci, apsolutno nas boli kurac istoriju. Brat. Znaš, kao, svađamo se oko imena. Da su došli letos, da s nama pregovaraju oko imena, ne bi imali s kim da pregovaraju, svi su Grčko na moru. Znaš, protiv, a kakve smo cicije protiv sunca, koristimo faktor sreće, ono, znaš, kao. Da će Bog da ne izgorim, evo te, znaš, ono. To smo dva Srba videli, evo te, znaš. Tako da sve u svemu, nemojte se čuditi što je moj srpski odličan, jer ja jako dugo živim u Srbiji. I nemojte se čuditi što je moj humor crn, jer ja jako dugo živim u Srbiji. Mnogi ljudi kada dođu na stand-up, onda se zbune, pošto kod nas je stand-up forma koja se još uvijek razvija, i onda kad dođe do crnog humora, oni su svi kao, šta se ovdje dešava. Ja kapiram, neki ljudi nisu bili na stand-upu do sada. Evo, primjer radi, koliko si ti puta bio? 15 puta. Ti, koliko si puta bio? Dva puta. Ti? Pite Bog, dobro, 2, 15, 10. Devojke, vas ne pitam, vama uvijek drugi put, jel da? To sam isto u Srbiji naučio. I kad je prvi put, drugi put je, znaš, ono. Ali crni humor je svuda oko nas, možemo samo se pravimo da ga ne vidimo. Ja sam pre par godina pročitao vest da je autobus koji išao od Poljske do Grčke na pola puta se zapalio. Rekao, jebote, nisu ni stigli do mora, već su izgoreli. Znate gdje se zapalio autobus? Fun fact, u Srbiji. Slučajno, ne bi rekao, bus je bio u fazonu, neka sam ću, ono, znaš, kao. Ja, jer on se zapalio jednostavno, jer vi ste nacija napeta, sa svima biste se vađate da se bijete, znaš, svima biste sve po spisku, ali ja vas gotivim, ima nekako yin i yang kod vas, nekako dobri ste u duši. Ja sam to primetio odmah kad se preselio u Srbiju, neki lik nas iseče kolima i se dere iz kola, kao, a, mamicu ti jebem. Rekao, vidi, svaka čast. Upravo mi je opsovano najmilije što imam u životu, ali opet tepa je nekako mamica. Znaš, pošto instituciju majke jebote, znaš ka. Napeto je ovdje u Srbiji, jebote. U Beogradu se živi na marginama zakona, čovječe. U autobusu niko ne čitava kartice, jebote. U autobusu je atmosfera kao u western filmu. Svima su prsti odane kartice, ovako, jebote. Rekao, šta radite, jebote? Ja se usro živ, čovječe. Znaš, svi odavde kao, znaš. Ja izlazim iz busa i dalje usran, ono, kao, znaš. Dođem do trafike, ono. Dođem do trafike, ono i dalje na oprezu, kao, znaš, kao, može dopuna za bus plus. I ova radnica se usire, kao, sva, za koliko? Reku, za ne daj Bože. Znači, za sto, jeba. E, pa kad doleti kontrola, jebote, kad krene obračun, samo se čuje, onaj aparat nikad ne razumeš, jebote. Svaki kasnije po pola sekunde, sljedeći, šta. A kad nemate dovoljno na kartici, stave vas na stup srama, ono, nemate dovoljno kredita, ono, znaš. Sad smo organizovani, znamo kako da izbjegavamo kontrolore. Pre svega ih prepoznamo, jer kontrolor ima neku kontrolor facu, jebote. Ne, ja mislim da za taj posao ne konkurišu, nego imaju skauta koji ih lovi na ulici, kao, znaš, kao, gospodine, ta faca koja govori jebem ti mater, ajde, molim vas da pređete kod nas. Ajde, molim vas, kao, znaš, kakav ste talenat prirodni, jebote. Ali organizovani smo, znamo, grupišu se, jel da, imaju one torbice preko ramena, kad uđe su onih aparata se čuje bip, jel da, ponekad se čuje au, kurac. I onda, znaš, tu je kontrola, jebote. Znaš, pre neki dan je žena u vestima izjavila da je vidjela u trolejbusu vanzemaljce. Ja ih viđam svaki dan. Jer bića sa ove planete ne mogu onoliko da smrde, znate, pre svega. Drugo, srpski muškarci nisu s ove planete, to sede ovako kao da nemaju muda, nego je majlirane bojlere među nogama, jebote, znaš, to dva muškarca ne mogu zajedno da sednu, jebote, kao, izvini, ali ne mogu, brate, znaš, kao, ja se trudim, ali, brate, znaš, šta se dešava ovdje? I što postoji jedan generalni problem koji mnogi nervira u Beogradu, ja bi uveo kontrolu, zoveš se krste u autobusu. Posebna, odvojena. I pazite ideju, kontrolor sedi u civilu. Niko ne zna da je tu. Ovaj verni kakav je jedna crkva, druga i omaš jednu crkvu i ovaj ustaje. Aha! Gospodine, ste vidjeli svetog Dimitrija? Ne, niste se prekrstili? Ne. Ja bih vas zamolio da izađete u ime oca i sina na ovoj stanici. Pešaka do sljedeće i oče naš. Aj. Znaš, i kontrola stoji sa strane. Shame, ono.
brata ste mi iskvarili, evo to, on je odrastao ovdje u Beogradu. Čovječ, dečko ima 18 godina, ni kasicu prasicu, ni teglu zakopanu s parama iza kuće, što je ono, must. Patike menjana svake 3 godine, ono, i to ne bilo koje. Adidas, original, naš. Ja do 18. godine najbliže sam bio Adidasu je bio Abibas. Imao sam trenerku PMUA, ono, znaš kao... Ali meni super, pa 18. rođendan smo mu slavili. Kao klinac jednom za stolom tražio desert. Ćale odlepio, znaš, Ćale, pičku majčinu, čije ova dete ovdje kao? Znaš, odlepio kao, ovo ne moje u pičku majčinu, znaš. Slavili smo mu 18. rođendan po srpski, 200 zvanica, šator se diže, evo, znaš, kao puni 18 godina. A šta vaša deca ovdje do 18. godine nisu radila? Šta kao, nije pio, nije pušio, nije imao seks? Ovdje u istom trošku Mirka Vasiljević slavila 18. rođendan i rođenje trećeg deteta, evo. Ja sam 7 godina radio na aerodromu. Ja sam uvek na osnovu istog pitanja mogao da prepoznam ko je odakle. Svakom putniku ide jedno pitanje, dobar dan, gde putujete, gde ćete da sedite? Je se to nešto plaća? Ima nešto pozadi, nešto jeftinije da ja stojim ako može. Ne, rekao, evo, zemljače, u redu je, ništa se ne plaća, samo kaži gde će da sediš. Rekao, ali strumirao se čovjek, rekao, daj da ja preformulišem pitanje. Ide sljedeći putnik, vaš. Rekao, dobar dan, gde putujete, gde ćete da sedite? Samo da napomenem, ništa se ne plaća. Ti misliš da ja nemam pare? Ti stvarno misliš da nemam pare? Sad mi daj 2 za sedenje i daj svakom ovdje ko će tada sedne. Svima! Da. Kad smo već kod tog aerodroma, ja sam 7 godina tamo radio i ostario 27 za tih 7. To je jako stresan posao, radi se od 3 ujutru, radi se s ljudima, radi se s vremenima, radi se s avionima i vjerojatno najstresnije od svega je bilo što je nas bilo 4 muškaraca u službi i 40 žena. Neko bi rekao, blažen među ženama, mi smo tražili samo beneficirani radni staž. Ovako to izgleda. Ujutru u 3, sve što ti treba je mir, tišina, kafa, no, da, ono da podigneš sistem i onda čuješ njih 40 jebote alibabinih razbojnika, stiže iz hodnika, dere se ono... To se dere iz hodnika, to nadjačavaju, to se takmiče konstantno jedna s drugom. Znaš, ova jedna ustala u 2 da se spremi, ova je za potrebe te rasprave ustala prije 2 dana. Znaš, ova treća nije spavala nedjelju dana, sprema slavu, preslavu, dete za ekskurziju, ma to je haos jebote. Znaš, prva na posao nam uvijek dođe Stanka. Stanka ima onako jedan umiljat glas, zvuči kao sirena za nuklearni napad. Znaš, kad gledajte kao, gdje si šeljice, pa kako ti ima, šta radimo, šta ima, pa kako ste ljudi? Znaš, sva vesela, sva onako, vjerojatno imala seks te noći. Za njom dolazi Smilja. Smilja je inače Stankin smrtni neprijatelj. Ona dolazi, ona stalno sređena, uredna, unosi Louis Vuitton kese, u njima sendvič. Znaš, i sad Smilja je dobila te noći, to moramo svi da znamo. I ona je onako, unutra je skenjena, ali to Stanka ne smije da vidi, pa se i ona dere. Znaš, i to je, ljudi, takva galama. To je toliko decibela. Na poslu je tišina jedino kad se pojavi ona neka osoba da proda ono nešto. Samo se neka random osoba pojavi, baci govna neka na sto. Govna bi prodao, a ko će sačekati do prvog? Znaš kao? Znaš kao? Imamo sjajna govna za vas, kao. Znaš kao, pa šta će meni govna u životu, kao, a sad čekat ćemo do prvog? E, dobro. Da, daj ti meni 3 različite stolice, znaš kao, još se pravda jedna druga, kao, nikad ne znaš kada će ti zatrebati, znaš kao. Ja Stanku i Smilju obožavam, to su 2 smrtna neprijatelja, to je najhladniji rat koji ste ikada vidjeli. E, oni koji ne poznaju materiju, rekao bi, jevo ta se gotive ove 2. Znaš, jer one tepaju jedna drugoj, ljubavi, maco, srce, draga. A ko poznaje tu materiju, zna da je to draga, gore nego neko ti kaže u oči, crko da bog da jebem ti mater. Znaš, kuvaju kafu jedna drugoj, znaš, ja sam jednom pisao neku foru, rekao, Smiljo, rekao, cijanit beše onaj otrov od koga se teško umiri i tako to, i ona kao, da, ali klostridium botulinum ti je mnogo bolji, nema miris i ukus, može se sipa u kafu, od njega se baš teško umiri i pogleda kao, Stanku kao, zar ne, draga? Onda imaš uvek neku koleginicu koja je od rođenja na hrono ishrani. Ona je tako rođena, ona ne zna za drugačije. Ona za doručak pojede neki stiropor. Za ručak vazduh večeru, ako doživi. Znaš. I svima Kenja, tvoj ručak mora da ima 300 grama kinoe, 300 grama mlevene čuretine. Te vidim ja da napraviš ručak od Matijević kobasice 189,99. Jebote, znaš ono. Onda imaš
Onda imaš one koleginice koje veruju da su na dijeti. One iskreno veruju da su na dijeti, a pucaju po šavovima. Ona popije obavezno kafu bez šećera i uz nju ubije tablu Toblerone. Znaš kao, jebote vodu, čašu vode da popijem, uvatila bi se za mene, de grešim, jebote. Onda imaš one ultra ljubazne kolege, znaš, ono, kad ga ponudiš čokoladu, kao, hoće čokoladu, kao, ne, u fazone, pitaj me još jedno, jebote, znaš kao, ali zgrožim je, daj dva reda. Ja Stanku obožavam, ona je moj idol. To je ona osoba koja ona mora svima sve da kaže, ona mora istinu da kaže ljudima u oči, jebe joj se za sve, ona svima sve kaže. To je ona osoba, kad smo jednom, neko je čitao vest naglas, da je u nekom domu zdravlja medicinska sestra bila ubijena. Svi smo bili kao, empatija, ovo ono. Samo je Stanka rekla, nek je crkla, mamut, jebem, ti ćeš meni, nemate zakazano, sada vi mi imaš zakazano kod Svetog Petra, jebote. Ne. Svi smo to pomislili. Samo je Stanka rekla, znaš, ono. Isto jedno smo čitali vest da su neke maloletnice na jugu Srbije se prostituisale za burek. Svi smo to pomislili, samo je Stanka rekla, brate, koliko li je dobar taj burek, jebote. Ali ja njih gotivim, jer ja sam od onih koji iskreno i čvrsto veruju da žene mogu svaki posao podjednako dobro da obavljaju kao svaki muškarac, ako ne i bolje. I ja se nadam da neću umreti zbog ovoga što sam rekao u Srbiji. Ne, ja stvarno verujem u tu teoriju. Jedino kažem da za mnoge stvari vas jednostavno boli uvo. I to je problem. Ja sam pre neki dan kupio krompir u Maxiju, donesem ga na kasu, ona mi gleda ovako kao, nema mi šifre za krompir, jel vam baš krompir treba? Ja sam ostao bez teksta na kratko. Evo da neki imam neki karburator od Fijata kod kuće, mislim da će ja paše u jelo, malo masnije jelo, ali bože moj. I ona me gleda kao, a vi se šalite. Reku, ti si ozbiljna, jevo. Znaš, ono... Onda imaš one dve nepremostive prepreke u Srbiji, to su šalteruša i medicinska sestra. O, to je, to kad prođeš, ti si sve prošao u životu. Evo, znaš, ono, dođe medicinska sestra, odmah ti dođeš, dostaviš knjižicu, ona te saliće s pitanjem, a šta vas muči? Znaš, kao da postoji neka situacija u univerzimu koja kaže, aha, to je apces koji kreće od fistule, ja ću to da vam operišem odan licu mesta, nema potrebe da idete kod lekara. Znaš, drugo, možda ne bi delio to sa njom i sa 500 ljudi u redu što te muči, jebote. Znaš, kao, šta vas muči, kao, gonoreja. Sine, može malo to glasnije, ne čujem te, kao, znaš, pa gonoreja jebote. Znaš, kao, sine, vidiš da ima staklo između mene i tebe, ajde, molim te, umorna sam, ceo dan sam radila, ako možete malo glasnije, znaš, kao, gonoreja jebote, kao, a gonoreja, kao, ceco! Koja beše šifra za gonoreju, ceco? Za ovog malog ovde, kao, znaš, za njega, da. Ali s druge strane ima lekar, znaš, koji dođe, ti, ja kod lekara kad dođem, ja kao da sam studirao medicinu na Harvardu, ono, znaš, kao, imam spazam između L4 i L5 u lumbalnom delu kičme, tu me boli, tu me ovo, i onda ti dođe doktor kao, a jesi jebo malo goa, jebote, znaš, ono, a njihova stručnost... I onda se njegova stručnost svede na ovo, kao, ete tu boli, kao, znaš, ne. Ete ovde možda boli, kao, pa malo, kao, ne. Odmah sam ja video, jeba. Kako si ušao i kako ideš, ja te odmah videh, jeba, znaš, ono. Drugo, žene u saobraćaju, vlada neko mišljenje da ste loši u saobraćaju, niste. Vi jednostavno, vas boli uvo za sve što se dešava oko vas u saobraćaju, znaš. Od faktora koji uzimate u obzir je tačka B. I to je to. Ne, ruke su uredno na 2.10. Ako je malo devojka nesigurna u vožnji, stavi ovde telefon i kao, okej, sad sam nevidljiva. Ali ja volim svoje koleginice, stvarno, to iskreno kažem, jer vi ste dame, vi ste nežniji pol. I naravno da sam svakog meseca imao po 50 sati prekovremeno, jer vi ste dame, vi ste nežniji pol. I naravno da je Smilja morala uvek da ide ranije kući, ima dvoje dece, skupo imaju 47 godina, ali ona je dama, nežniji pol. I naravno da imamo muškarci, zimi leti, idemo do pekare, po klopu, po bilo šta, jer vi ste dame, vi ste nežniji pol. I ja sam sve svoje koleginice uvek razvozio do kuće. Ne do kuće, ja se popnem preko trotoara do ulaza u zgradu ako može, jer vi ste dame, vi ste nežniji pol. I onda ta dama izađe iz kola, uhvati se za vrat i uradi ovo. Još kao vođa plemena izvede neki, haka ples, jebo, znaš, ono, auto mi se trese do sledeće smene, jebo, znaš, ono. A kako se ljutim na nju, ona je dama, ona je nežniji pol.
I naravno da imamo odvojene toalete na poslu, jer mi smo muškarci, svinje, slažem se. I ja sam zaista verovao u tu teoriju, dok se nama jednom nije pokvarila neka cijev u muškom toaletu, morali smo da uđemo u ženski. Majku vam jebem. Pa to smrdi, jebote. Jel vam neko rekao da uložak ne može da potone? Ne. Stanka stoji onako, kako je Smiljin otišao u pičku, brate, na moj neće. Šilja, dođi, vidi u čemu je problem ovde. Užas jedan, jebote. Ja možda delujem malo isfrustrirano, ne, ali vi morate da shvatite. Ja sam tamo počeo da radim sa 19 godina, brate. Prvo, još su me ortaci zajebavali, a kao 40 koleginica, ovo ono malo prijateljski seks. Istina je, ja sa 19 godina nisam imao pojma šta je prijateljski seks, jebote. Ja sam mislio, to je nešto u fazonu kao, kako su tvoji? Kako ti je majka, jebote? Što je neke fore malo neprijatno ispričati kada su vam i majka i tašta u publici. Sjajna stvar je što se tiče tog aerodroma, što smo imali priliku da letimo, često smo leteli. I ja prvo moram da vam kažem, ja toliko dugo živim u Srbiji da se stvarno osjećam kao Srbin i svuda se predstavljam kao Srbin, sem u Hrvatskoj. I u Rusiji, znaš, kad bi otišao, ne bi bio Srbin. Znaš, bili bi u fazonu, a sad će ovaj da tripuje, smo braća, sad će da nas mara, znaš. Ali recimo, pre par godina je bio savet svim građanima Srbije da letuju u Srbiji, tako da smo ja i devojka letovali u Paraliji. Išli smo avionom i moram da vam kažem, Beograd iz vazduha vam izgleda prelepo. Ne Beograd, cela Srbija, stvarno deluje fascinantno, meni pune oči, reke, planine, sve lepo, sve prelepo. I krenemo se, približavamo Makedoniji, meni krene srce da lupa, rodna gruda moja, zovem devojku kao, ljubav, ljubav Makedonija, Makedonija kao, gde, Mislim, nije to toliko mala zemlja, ovo je baš brzo leteo, jebote, znaš. To Mirko Alvirović ranije kad išao do Grčke, ono dođe do Predejana i kaže, idemo na kratke reklame dok prođe u Makedoniju, pa se vraćamo u program, jebote. E, ali ispred nas u avionu, ovo nije vic, ovo je živa istina, ispred nas u avionu sedeli Srbin i Makedonac. I sad Srbin njemu nešto priča, Makedonac kao, da, jeste. Srbin njemu nešto priča, Makedonac kao, da, jeste. Krene Makedonac njemu nešto priča, Srbin u fazonu. Brate, tebe ništa ne razumem. Ja tebe ništa ne razumem. Sad to meni nije jasno. Kako mi vas sa sedam padeža sve razumemo, vi nas sa dva ništa. Evo, znaš, naučiš jednu reč, ne peglaš, ne boli te uvo. Znaš, doduše, mi pričamo malo brže, pre svega, svaka druga reč nam završava na ta. Pa kapred na sve što čujete to ta. Možete misliti zašto nema drti togik u krevetu. Ajuš, kad ga majstor ubaci u drugu, pa ta. Pa užas jedan je. Ali eto, znaš, to je dokaz koliko ste vi bahati. Doduše, mi imamo neke reči koje, vi imate zapravo reči koje mi neke nemamo, kao što su bakšiš, žirand. I... Ali eto koliko ste bahati. Vi ste morali da imate sedam padeža. Ono, znaš, napili se Vuk Karadžić, Ćirilo i Metodije. Kaže da je Vuk platio račun, ali to sad nije ni važno. Napio se Vuk, ono, dobro Makedonci, koliko ver imate padeža? 4. E, mi ćemo da imamo duplo. Mi ćemo da imamo 7. Jer jebi ga, on je bio jezičar, ne matematičar. I došao kući, ono, znaš, kao, sad će jebe majmo, gdje se krenuo, piše na pitanja, je meni trebalo godinu dana samo da naučim imena svih padeža. Pa još godinu dana za sva ona pitanja, jebote. Kako me gledate, bledo, ne znate ni vi sva pitanja. Ajde, Srbi, da vas vidim. Ajde, možete ekipno svi da odgovarate. Koja su pitanja za nominativ? Opa, učilo se, kao, ide Makedonac, bolje da znamo, je, znaš. Dativ. Genitiv. Evo, nisam još naučio. Genitiv. E, a što je najgore, i mi to imamo, brate. Popravni. Genitiv. Dativ. Sad je atmosfera kao u školici. Uvijek ima oni što ništa ne znaju, ali su aktivni kad je galamano. Bo. Akuzativ. Vokativ. Kako? Hej, a šta je, nestalo više pitanja, a? Šta mislite da mi nismo probali, a? Ne, nego je Vuk došao kući, ono, sad će jebem Makedoncima krenuo, piše, ono, ko, šta, gde, s kim, s čim. Hej, nema više pitanja, jel?
Ma Greko, pišem ja, hej, šta znaju Makedonci, boli me kurac. Jebote, kako sam vam to pitanje, hej i oj, hej. Ne, ne, nisam gladan, hvala ti. Oj, e, kafa već može. Ja kad čujem tako glupo pitanje, ja se pravim da sam Hrvat. Ja na sve odgovaram sa ne. Jeste primetili kako Zagrepčani imaju neku glupavu uzrečicu na kraju rečenice? Uvek kažu ne, ono. Kako vam je lipo ovdje u Beogradu? Ne. Što to rade, jebotelna je zajebava ili u čemu je fora? Znaš kao da pričaš s jednom osobom koja će nešto da ti kaže, ova druga hoće da je opovrgnjeno i ti si iz Beograda, ali da, ne. Skoro mi jedna Zagrepčanka rekla, a, čula sam, imate dobre komičare u Beogradu. Ne. A, rekao, jebe mene ova 100%, jebote. Možete misliti kakav problem sa samopouzdanjem imaju njihovi muškarci, ono. Kak je veliki. Ne. Isuse, kaj se dogodilo, ono, sinoć bija si kod tsunami. Ne. Ej, uvek zovu Isusa u toku seksa, jebote. Isuse, Isuse, Isuse. Da li postoji pogrešnija osoba za zvati u toku seksa, jebote? Pre svega čovjek je umro nevin. Ovi ga zovu, on ne zna šta hoće od njih. Znaš, Isus je u fazonu, tata, šta oni hoće od mene? Zar nisi mi pričao da je bila mama i jedan duh i eto me ja. Joj, kako su sve moje priče bajkovite. Danas, kad smo već kod bajki, danas nema dobrih bajki. Zato što bi se svaka bajka mnogo brže završila. Primjera radi, Andersen je napisao Pepeljugu na 20 strana, ovaj 17 strana traži kome odgovara cipelica, na kraju nađe nekog gabora, u redu je, vodim te kući, ne mogu više, umoran sam. Danas bi se bajka mnogo brže završila. Nađe dobru ribu, uzme bilo koju cipelicu i povede prodavačicu iz Dajhmana. Ovaj proba, kaže, mala mi je, ne, srce nije ti mala, to je koža, to mora malo se razgazi, plus ja ti dam ovu kremicu i ti to namažeš i bude ti ko bombona. Ne. Šta sve nisu u stanju da ti prodaju, jebote. Ovo je živa istina. Moje majci su prodali cipele, dva broja veće, jer su pod tim uglom da ti za pola sata otekne noga i bude ti taman. I mene je ta majka oblačila do moje 15. godine. Hvala ti, majko. I te vešte ruke su me šišale. Bio sam uvijek šišan kao Jean Reno iz Posjetioca. Znaš kao, frizura se zvala, ne znaju tvoji drugari šta je moderno. To je bio stručni naziv te frizure, jebote. A ja sam s njom nekako mogao da izdržim shopping. Dok generalno danas ga mrzim i muškarci jednim aplauzom ako mrzite shopping na škali od 1 do 10, koliko ga mrzimo? Ozbiljno. Mislim, da se razumemo, nije to zbog vas žena konkretno. Mi muškarci mrzimo shopping jer pre svega shopping za muškarce nije fair. Jer pogledajte danas u Beogradu, imate radnje od po 3000 kvadrata, ogromne shopping molove. Ja uđem u fazonu kao, recite mi gdje je muško deljenje, sad ću sve da kupim. Vidite onaj ćošak tamo. E, u tom ćošku ima jedan ćošak, pa vi vidite ako vam se nešto sviđa, što nije fair. Jer ja dođem, ja probam, ja kupim, jebote. Ako mi ne odgovara, ja ga vratim, ja ga složim bolje nego što sam ga našao, jebote. A vi ni ne probate, vi ga nekako ovako podignete, pa ga ovako nekako vratite, jebote. Znaš, ja sam mislio, moja devojka mrzi neku devojku u radnji, ne, vi se sve mrzite, vi samo potičete i rasturate, jebote. Znaš, kao, više ni ne slaže, bacam na gomilu, evo vam pa se jebite, ono, znaš, kao. A pogotovo kad se ide u shopping za neke posebne prilike, e, to je posebna agonija. Devojka i ja smo išli na svadbu pre mjesec dana, njoj su falile cipele. Za one koji ne znaju, to traje minimum 5 dana, 500 km na dnevno, znaš, u 5000 radnji se uđe, Ljubo, ajde uđemo u pekaru, ko zna, možda ima i tu nešto, znaš, ne lezi, vraži. I sad, za one koji ne znaju, to izgleda ovako. Prva 3 dana, ne znam šta radite, vi se upoznate sa cipelama na dodir. Vi ih nešto pipkate, one vam nešto govore, vi pravite neku bazu podataka, znaš, a posljednja 2 dana se lomimo oko 2 para. I to nisu 2 para na istom rafu. Nije u istoj radnji. Jedne su na ovom delu grada, drugi su na ovom delu grada. Pa Ljubo, ajde promeš jednom, pa ajde promeš jednom. Pa ih slika, pa ih snima, pa ih šalje mami, tetki, sestri. Pa šta misliš, pa kako će da mi stoji? I posle 5 dana agonije, ona ode na svadbu u starim cipelama jer je nove žuljaju. Ovo ne zaslužuje aplauz. Ovo je moj bol. Jer to je samo početak agonije. Nakon toga ide, nemam šta da obučem. Reko, pre mjesec dana smo bili na svadbi, nosi to što si tad nosila. A glupo je. Jer je opšte poznato da na svadbama stoje ljudi sa slikama sa prethodne svadbi kao, ej.
Jel vas nije sramota? Šalim se, nema to, ali ima nešto, vi u Srbiji imate nešto što je unikatno, što samo i samo u Srbiji ću vidjeti. Vi imate ljude koji zapisuju koliko je ko šta doneo na svadbu. I to obavezno stave najnemrgođenijeg u familiji koji te gleda ono kao 50 evra. Doćemo mi tebi na svadbu, znaš. Jebala te, ždrepčeva krv te jebala, znaš. I na kraju kad pukne tikva, idi ti bez mene, neću ja da idem. Da li postoji jedan muškarac na ovom svetu koji je rekao, okej, okay, idem ja, ne čekaj me, doću kasno. Taj da je otišao, taj je otplesao svoje posljednje kolo, 100% je, znaš. Ali naravno, predomisli se vrlo brzo kako da te pusti, tamo ima svašta nešto, ide ona s tobom, sutra krećem u 11, u 10 mi je šminka i frizer, to nikad nije zakasnilo, to je tačno i precizno. Devojke sa dvijednim aplauzom, koliko vas je odavde, bar jednom u životu, plakalo zbog frizera ili ga proklalo crko da Bog da jebe mu mater? Aj. A zašto? Vi dođete kod njega, vi pregovarate s njim pola sata, jebote, ja sam vidjela na Pinterestu, na Instagramu, da ti meni ovako doreš, da ovdje ima pada, kreće tu iz korena. I posle pola sata pregovora uzmete telefon ili Gloriju i apsolutno vas boli kura što vam radi gore. Brad. A mi muškarci imamo jednostavno rješenje. Koliko god nas ovdje ima, mi imamo svi jednu istu frizuru koja se zove kako? Kao prošli put, tako je, brad. Ti dođeš kod nekog frizera prvi put, ti mu kažeš kao prošli put i on zna tu frizuru, jebote. Kao prošli put, nema problema. Joj, sad baš razmišljam nešto. Znate da i Hrvati imaju 7 padeža? Ne? A priznajte, ste u fazonu, brati, jel ima ili nema, ili ste u fazonu? Naravno da ima kad pričaju srpski, a? Ja, kakvi ste zločkovci. Sada ne ispadne da ja mrzim Hrvate. Ja stvarno gotim Hrvate i mi često gostujemo kod njih. I mi imamo jednog u organizaciji koji je došao 95. iz Hrvatske ovdje. On je onaj pesnik koji stalno Kenja, moja duša pero, ja idem kako me nosi povetarac. Zapravo ga u Srbiju donela Oluja. I... Znaš? A mi stalno idemo, gostujemo kod njih, znaš, ja sam, recimo za advent njihov, za Božić smo nastupali tamo, jeste smo se vraćali nazad 21 sat zbog gužve na granici, 16 sati smo bili samo na granici. Ja sam toliko dugo bio na autoputu Zagreb-Beograd da sam stekao uslov za državljanstvo. Znaš, ono, a rekao, ne daju Hrvati tek tako državljanstvo, čovječe, jedino da izmislim struju pa da kažu da sam njihov. Jebote. Ali mi komičari volimo se šalimo na račun bivše jugoslovenskih republika, što donekle i nije fair. Jer sve te zemlje su imale jako tešku istoriju i to se najbolje ogleda u našim narodnim pesmama. Mi Makedonci smo od siromaštva i tuge napisali pesmu Zajdi, zajdi, jasno sonce. Vas prate vekovi ratovanja, pa imate pesme poput Plave grobnice. A Crnogorci su isto od muke napisali pesmu Gdje se kupaš? Bosanci već spremaju hit za leto, što se kupaš, ono, znaš? Hrvati spremaju hit za leto, Srbija izlazi na more, ne? Jo, je li ima neki Crnogorac ovdje? Ima. Ima? I vi, direktori, nekada odahnete malo, jebo, znaš kao? Hvala vam na gostoprimstvu, vaš glavni grad, Beograd. To mora da se zahvalim. Znate da ima najmanje padeža? Na srpskoj slavi. O, tu kad se ponapijate, to više nini srpski jezik, jebo. Nini čudo, vi 3 dana jedete, pijete, jedete, kod sva se na slavu ni ne zove, jebo. Znaš, doduši, kod nas u Makedoniji se na slavu ne zove, ali to je iz ekonomski opravdanih razloga. Kod nas i kad doćeš da uzdrži na slavu, ko da ulaziš u masonsku ložu, ono, znaš, ko vam je rekao za našu slavu, jebo. Znaš, ima standardar ritual merenje pre i posle slave. Jebo, znaš, kod nas to što dobiješ, to ti slede. Hoćeš da uzmeš drugo parče, domaći reago kao, znaš, ovdje domaći stoji iznad tebe kao moralna podrška. Ajde, komšija, jedi. Mico, salate ovdje nestalo. Mico, komšija, jedi. One čaše kao magične, koliko popiješ, ona se toliko napuni, jebo, znaš, ono. I svi dolazite i svi odlazite kolima sa slave. Ako čepijan, jebo, znaš, ono. Imate onu formulu na kraju slave, svi računate kao, ok, popio sam 3 piva od 0,3, puta, komšo, koliko beše stepeni ova rakija, puta 45%,
Sve to podeljeno sa 1000 dinara ću dati panduru, u redu je. U redu je, može, ovo, sipaj, vozi, evo te. Ja se sad držim pravila, zaista volim srpske slave, ono, i poštujem onaj 3 dana post pre slave, da se ne jede kad se ide na slavu. Ne. I ono, vino koje dobijem, prosledim dalje i... Kako već ide, na, ako baš nisi dobio ili ti je nestalo, zna se koje vino se kupuje, najjeftinije sa najlepšom etiketom. Ono, znaš, kao, znaš, kao, birano je za vas, kao, znaš. Ali recimo, prvi put kad sam bio na slavi, ja sam se iskreno uplašio. Vama je na slavama izuzetno izražen rasizam. Vi čak i sokove delite na crne i žute, jebote. Rekao, ovi možda imaju neko piće kojeg zovu Makedonas, ne smijem da pitam, jebote. Znaš, kao, samo čeka kad će domaćin dođe kod kumu, a kume, šta ćete popijete? A za mene jedan crni, za ženu žuti i za malog jednog Makedonca. Kao, nema problema. Mico, daj za kumu ovde Coca-Colu, Fantu i čašu vode. Realno. Kad vi možete voda, voda, mi možemo voda Makedonac. Ja. Imate neki glupavi običaj. Kad vam komšija donese tanjirić sa, recimo, parčetom proje ili torte, vi taj tanjirić morate da vratite pun. Znate vi koliko mi imamo tanjirića kod kuće? Je. Kaos jedan. Je. Ljudi, to je bilo sve od mene za večeras. Hvala mnogo, bili ste divni. Hvala mnogo i vidimo se uskoro. Ćao!